Gabriel Azeljo. Kažu da je rodom iz Banja Luke, ali najviše ovako piva po Vojvodini i Slavoniji. Kad udra u sevdah, čaša sama puca. Kažu da je pivala i na radiju. Ja bi ga, ja vjerujem. Je li to onaj radio iz Donje Bukovice? Pa ostavi se ti zezanja, zna ona posao. Ja čim vidim pivačicu odmah znam koliko valja. Pazi, ako se drži kokusa spas, pa češe gusom goste okolo, onda je njoj dupe zanimanje, a pivanje im dođe više ovako ko paravan, da se ne vidi iz prve da je kurva. A ako dove nema vatanja, probao jučer Jure nešto ovako na brzinu. Tako mu je dala dvi preko lubanje da još dan danas ne zna ili on Jure ili niko drugi. Pogledaj kako se drži, ko labo divot. Od kad je ovde, nema prazne stolice. Da se ti nisi zaljubio, Zeljo. Ako je potrebito, mogu se je zaljubiti. Samo nju ne možeš lako privariti. Ja mislim da je to jedna od onih ženski, što će to uzme sama, a što neće. E to neće, pa bo. Izvolite, izvolite.